I pozdrav narode, neznani youtubere ponovo sa vama. Ja danas ne stisnem igricu, već snimam jedan vlog, sasvim običan dan. Ostanite do kraja i nadam se da će vam se svidjeti. Kao što vidite, tu je moj kućni ljubimac. Malo se igram sa njom, mazim je. Gdje šapa je? Gdje šapa je? Ajde svako jutro tako da je šapa. Daj šapu, daj. Prije nego što joj dam do... Ma daj šapu. Ma da. Da jede. Daj šapu, ej. Ma da. Daj šapu, ajde, Đavo. Đavo, ajde, daj šapu. Daj šapu, Malo ajde. zna biti neposlušna. Ma da. Kao što vidite, baš je nekakav tmuran dan. Tu ću uzeti kantu i ići ću malo da unesem drva u kuću, jer planiram kasnije da naložim da se malo kuća umlači. Vidi. Još malo se igram sa kućom, kako se vidi. Ma da. Daj šapu, ajde, Bravo, tako je. Još Vidi kako na meni daj šapu, a? Hoće da se pozdravlja, da? idem malo drva da unesem u kuću. Otkrio kako su ispod najlona, pokrio sam kako ne bi kisli, da su suva drva, lakše gori kad su suva nego da su mokra i natopljena vodom. Malo mi baš nije nešto kvalitetan ovaj video, zato što jednom rukom držim kameru, drugom rukom radim. Nešto mi baš nije fokus. Moram drva malo da unesem u kuću. Mutna mi je nešto slika, ne znam zašto. Malo je zima. Tmuran dan. Tmuran dan. Moram malo da kasnije naložim. Da. Komšija nešto sa fleksom radi pa se čuje u pozadini. Ajde si budala. Kako vidite opet mog kućnog ljubimca. Idem ponovo da se igram sa njom, pošto se voli jako maziti. Razmažena je baš. Nemoj bre, daj šapu, Ali pre nego... Ajde, Zdravo, daj šapu, daj šapu. Nemoj Liza, daj šapu, ide.
Daj zdravo, ajde. Daj šapu, ajde. Ajde, zdravo. Moj do. Beži, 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 beži. Da si bojala, a? Šapu daj. Unosim drva u kuću i slažem ih u kutiju za drva. Kao vidite mog brata. Složim drva kako bi više stalo u kutiju. Jer ja donesem malo više da ne trebam po par puta izlisti napolje unutra. Znači ako je magla, tako kiša ili loše vreme, pa da ne izlazim svakih pola sata napolje. Ideš. Idem po još jednu turu drva. Gdje si ti budala, a? Vidite još opet moja kućna ljubimita. A moram uvijek da je mazim. Bez nje ne mogu nikako. Bez. Idem uzeti još jednu kantu drva da donesem u kuću. Moram malo. Tu kao što sam napomenuo, Da se greje kuća. sa jednom rukom snimam, sa drugom rukom radim. Pa zato možda nije kvalitetan dosta video. Se malo pomučio kako vidite da uguram drvo. Idem u kuću. Da ispravim kantu i da složim drva.
Sad imao sam drva koliko je bilo potrebno i nazad pokrivam kako ne bi potisnula. Da pokrijemo da ne tisnu. To je to. Opet se malo igram sa kucom. Tu sam snimao voz kako prolazi. Tu se prezuvam i ulazim u kuću. I idem da pripremam kako bi kasnije naložio vatru. Uzimam novine kako što vidite i sad ću da stavimo novina. Ložište peći. I pripremam za vatru. Kao što ću još jedan put da ponovim, nije nešto najbolji snimak, zato što jednom rukom snimam, drugom rukom radim. A nije možda nešto najbolje ispalo kako sam zamišljao.
Ovdje stavljam potpolu. Kao što kažem, ponovo pripremam da kasnije naložim vatru. I ljudi, ovaj video ovdje danas završavam, to jest vlog. Ako vam se svidao video, lajkujte ga i subscribe-ite na moj kanal. Pretplatite se na Instagram, na Facebook stranicu imate dolje u opisu. Ovo je bio Neznani YouTuber i vlog jedan običan dan. Ja vas pozdravljam i vidimo se u sljedećem klipu.